drago mi je... Kaj je podele budžeta, šta vam je? Iskreno, sa tvoje strane mnogo hrabro ući u ovakav neki projekat i ući u sam reality i biti ovdje 10 mjeseci. Devojčica 17 godina, mislim da je to svaka čast i tvoje porodici, kako su te pustili ovdje da uđeš i kako su se složili s tim, verovatno imaju ogromno povjerenje u tebe i verovatno te dobro poznaju i misle da si zrela za sve ovo. Mislim da možda nisi znala u što ulaziš i da jednostavno ovdje nije baš tako lako kao što ljudi napolju gledaju. Mnogi zamišljaju ovo kao neki show, sad ću samo tamo da se sprdam, da se zezam, neću imati nijedan problem. Jednostavno, ovo je stvaran život, 10 mjeseci je jako dug period. Mislim da nisi provela 10 mjeseci, 24 sata, ni sa jednom najboljom drugaricom napolju, ni sa porodicom, a kamoli eto i ovdje smo svi, tako da kažem, prinuđeni da moramo da živimo jedni s drugima. Svaka ti čast što si ušla ovdje, što si, eto, kažem, opet skupila hrabrost. Mislim da tvoj odnos mensura na početku nije bio nekako, iskreno ti kažem, nije bio iskren sa tvoje strane, nije se to vidjelo, ta tvoja ljubav, tvoje poštovanje prema njemu. Ja sam ovdje to i komentarisao. Ti si mlada devojka koja je ušla ovdje, nisi ušla ovdje 100% da se vezuješ i da nađeš ljubav svog života. Tamo posla, imaš 17 godina, život je pred tobom. Jednostavno, ni ti nisi znala na koju ćeš stranu. Mislim da si eto, ušla ovdje da se isto zezaš, da ovo, da ono. Nisi ušla ni sad da menjaš momke, tamo posla. Ali jednostavno, da nisi ni htjela da imaš toliki neki teret na leđima, niti bilo šta, niti takve probleme kakve možda sad trenutno imaš, ali jednostavno, to je ono o čemu smo mi pričali ovdje svi, gdje ćeš osjetiti, pa ne da si povređena, nego jednostavno, to tvoje nepoštovanje će se loše će uticati na tebe i na tvoj odnos posle svega. Jer jednostavno, neko kad se daje toliko koliko se Mensur daje, Mensur je sličan Matoroj, na primjer. Oni su mi nekako jako slični u toj ljubavi, gdje se toliko daju i drago mi je zbog toga, drago mi je da imam takvog prijatelja kao i Matoru, naravno, koji se da i koji ima toliko emociju i koji se prepusti svemu tome, da jednostavno, kad ga povrediš par puta i kada on osjeti to nepoštovanje, normalno da će to tako odreaguje. Ne znam šta ti kažem, što se tiče tebe, mislim da si... Da si dobra devojka, da si devojčica još, meni si ti nekako devojčica, ja ipak sam stariji od tebe 10-11 godina, ne, jače, koliko, 12 godina, koliko imaš, 17, sad ćeš 18, eto, 12 godina sam od tebe stariji, ne mogu da verujem, iskreno, ja sve mislim kod imam 22-23 godine, ali eto, mislim da treba da živiš, da ne trebaš ni ti da imaš njega kao dečka pored sebe, da ti treba neko ko će da znaš ono, da ti treba ti neko opušteniji, koji neće da ti stvara neke tenzije, da treba da budeš, da uživaš u tome, da učiš sebe kroz sve te odnose, da se tražiš i da si mlada i da jednostavno, eto, to je to. Što se tiče realitija, mislim da ti, otko znam, mlada si mi za ovo, iskreno ti kažem. Sada ti nešto se svađaš ovdje, da ustaješ, da divljaš, ne vidim te u tome, vidim te da se družiš sa devojkama i da jednostavno se družiš i s momcima, ali da ne ulaziš sad u nešto pretjerano, sad to je do tebe, kakva si ti osoba, ti i ja imamo super, super odnos, poštovat ću te kao njegovu bivšu devojku uvek, šta god ti treba, tu sam i to je to. Alo! Ljudi, ja ne mogu da vjerujem što vi radite. Brate, momak nije nažem, podijelio... Osušila mi se i usta. Ajde, Nemena, evo ti si tu. Što se tiče Nevene, pa za tebe mislim, iskreno, čudno si mi jako osoba, iskreno ti kažem. U nekim trenucima si mi toliko simpatična i draga, u nekim trenucima si mi toliki ološ i odron, da tako kažem, da je to nešto nevjerovatno. Voliš da spletkariš? Nevjerovatno. Voliš da ložiš ljude? Nevjerovatno. Neistina. Molim? Neistina. Da. I itekako cenim i poštujem tvoj smisao za humor koji je nevjerovatan. Eto, to može i Sandra da potvrdi, i Alex. Ja volim iskreno da te slušam kada se šališ i kada se zajebavaš i kada... Volim ljude koji znaju da se šale na svoj račun. A to si ti, znam da voliš da se šališ na svoj račun. I itekako, loše su ti neke stvari ovdje koje si radila. Ti to sama znaš. Mislim da si iskoristila Zolu, da prema Zoli nemaš nikakve emocije, to je moje mišljenje. Da si, eto, htjela samo malo da se zezaš, pa eto, ako prođe. Svaka iskoristila kora.
hvala Bogu. Bilo loše. Evo istina, hvala Bogu. Pa šta je onda? Šta se javljaš? Nije, ne, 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 pa kaže. Ali ne svaka Zola. Ne svaka. Ali dobro. Ovakav kao Nevena, da. Nek te koristi, brate, non stop. Nek te koristi ono, šta? Kompliment, molim. Nek te koristi ono. Da, pa dobro. Tako da... šta ti kažem, čuo sam da, si, da, da imaš i dečka u spoljnom svetu. Da... Imam dečka, to mi je bivši momak, ne, to je samo, čekaj da vidim da mi mikrofon, samo sekundu. Ovaj, to mi je bivši momak poslao poklon, što znači da svi moji bivši dalje uzdišu za mnom, ali nemam dečka, slobodno sam devojka. Aha, e pa dobro, opet svakam u čast. Ako ne je, možda prežale, ne mogu da prežale ovako nešto. Ako je poslao svakam u čast, treba to da ceniš i poštoješ. Cenim ja. Inače, vidi malo da se aktiviraš, da nešto uradiš ovdje, a ne samo da praviš sanja. Kažem ti, ne volim to što spletkariš. To ne volim, malo pre si ovo pokušala sa Alex i sa Markom da, da ispletkariš, da im pokvariš tu neki njihov odnos. Tako da mislim da to ne treba da radiš. To se pogrešno shvatila, ali nisam ja to rekla iza leđa pa spletkarila, nego sam rekla u oči. Ne, ne, znaš ti da baciš rovca? Ja! Znaš ti da baciš i tekako rovca? Trebala biti Nevena sad ovako, trebala si mene odvuć! A kako ima veze, pod kamerama smo dali ovdje ili sa strane, isti đavo? Pa ja skoči upaljen odmah, misli da je stvarno možda tako nije tako. Dobro da ću sljedeći put da vas... Mi može ovdje svaku meni da priču sve najgore o tebi, mene to apsolutno ne zanima. Meni je Marko to. Pa i treba da ti bude. Čim se za njim mora da ti bude to. Ne mora da sam nekim gledala. Pa realno. Ne da ime je pohvali da sam to gledala. To je samo ja. Ja sam lepo. Eto, toliko, ne vjerujem tebi. Sve najbolje, mislim, i to je to. Ne, ozim. Dino, jao, je. Ne, nema šta da mu ja objašnjam, nego samo hoću da kažem, Marko, da sam htjela nešto da spletkarim, ja bih rekla iza leđa, ne bih rekla ja. Ali sljedeći put ću da vas odvedem ovako, razumeš, sa strane, da vam kažemo isti đavo ovdje tamo, pred kamerama smo. Ako ti želiš prijateljski i na ovu stranu, na ovu stranu, da riješiš pre, onda ćeš kaži, Marko, jesi ti dalje rekao nju da ju voliš ovo ono, a ne tu, niti si opipala situaciju, ni teren, ni bilo šta. Odjedno ubaciš kad ja pričam. Šta je ona meni rekla? Šta je ona meni rekla? Ispala si bez veze sada. Odjedno ja pričam fino, znači sad ti dođeš ko neka zmija. E, ali ti si rekao da voliš Osviću. Sad sam i ja diplomirani vrag. Sjedi, sram nek te bude. Sram ti bila, Marko. Tako da mi kažeš, posle toliko dugog našeg prijateljstva i koliko sam bila uz vas. Sram nek te bude, bez veze su. Ajde. Ostalo je, još malo je ostalo. A nevjerojatno sam ove drage ljude na kraju ostavio, to je nevjerojatno. Što se...